Almisli mi igra svako za sebe, dosta. Ne, igramo zajedno. Vidi. Koga pičokara. Proti koga? Ja, ne, ček, mi smo isti. Aja, matke, nemoj da me blamiraš. Vidi ovo. Znači, ako ti pobediš, ja sam pobedio, shvataš? Da. Ajde, igri. Igraj! Ti idi bloko si je! I ja ću opet sad da li dam da igram, ja sam dobar čovjek. A jedi kolo! Sad mora tebi bloka. Dobro. Wow, vidi pička, ne da mi idi igram.